Zdravo svima! Dobrodošli na moj YouTube kanal. Spremila sam ovu šminku koju možete vidjeti na meni. Ja sam nju zamislila prvenstveno kao šminku za dan zaljubljenih, ali onda sam razmišljala o tome da ne znam, tačnije voljela bih da mi vi kažete koliko je vas koji zapravo slavite dan zaljubljenih i da li ga uopšte obeležavate, da li se uopšte drugačije šminkate za taj dan. Ja sam onda odlučila da to zapravo bude šminka koju vi možete da koristite kada god, apsolutno vam padne na pamet i kada vi poželite. Koristila sam isključivo jednu paletu i to je bila Naked 3 od Urban Decaya. Ovo je paleta koja ima tonove na rozikasto ljubičasto i mislim da je ona sasvim prikladna za vas koji ste romantične duši, koji volite takve tonove. Ja je iskreno volim zbog odabira boja koje ima u sebi. Sada ću vam je kratko pokazati. Ona izgleda ovako. Ima prelepih boja i za svaki dan, za posao, za školu, a također možete napraviti neki malo svečaniji izgled ili neki večernji smokey eye. Mi ćemo danas zajedno kreirati ovu šminku i ukoliko vam se dopada ono što vidite, vi nastavite da gledate ovaj video. Ja sam nanela kremu na lice, nanela sam također i primer na kapke, setovala ga i popunila obrve onako prilično prirodno. Uzimam malo veću pufnastu četkicu, ovo je četkica iz Alexander Cosmeticsa za blendanje senki i tom četkicom uzet ću ove dve nijanse, pomešat ćemo ih i naneti u pregibok. Sada ću uzeti manju pufnastu četkicu i pomešat ću ove dve nijanse kako bih malo produbila pregib i zadnji kraj oka. Vraćam se na ovu prvu četkicu i lagano stapam prelaz, odnosno spoj ove dve boje, odnosno našeg pregiba, prvobitne boje i ove koje smo malo čas naneli. Ja sam to isto uradila i na drugom oku i sad ćemo staviti jednu od mojih omiljenih nijansi iz ove palete na popratni deo kapka, odnosno na preostali deo kapka koji do sada nismo našminkali i koristit ćemo nijansu Buzz i Layer. To su ove dve nijanse ovdje. One su poprilično roze i to ću uraditi prstima zato što mi se najviše dopada kakav intenzitet se dobije upravo na taj način. Mislila sam da izvučemo eyeliner. Ja ću koristiti kao i uvek L'Orealov gel eyeliner, crni, moj omiljeni. I koristit ću četkicu koju sam kupila u Ars prodavnici u Ušću. Upravo sam mislila da snimam već 5 minuta, ali nisam pritisnula recording dugme, tako da ću vam sad ukratko ispričati šta sam uradila i šta sam se samo po sobu ispričala. Pomešala sam ovaj tečni puder i makeup korektor. Tečni puder je u nijansi 11 Vanilla, Infallible L'Oreal Matte puder i korektor je Makeup Pro Longwear u nijansi NV15. Pomešala sam ih kako bih dobila
idealnu nijansu za sebe. I također sam ja vama lijepo objasnila kako u zavisnosti od pokreta četkom vi dobijete pokrivnu moć onoliko koliko želite. Tačnije, ukoliko tapkate, dobit ćete veću pokrivnu moć zato što ćete na taj način pakovati, odnosno presovati pigment jedan na drugi i samim tim će pokrivenost da bude veća. A u slučaju kada kružnim pokretima trljamo po koži, mi na taj način više rasprostiramo puder i dublje ga, da kažem, utrljavamo u kožu i zato dobijemo prirodniji, odnosno laganiji finiš, odnosno prirodniji izgled na koži. Na područnike ću da stavim ovaj korektor. To je Maybelline Affiniton tečni korektor. Njegova nijansa je 2 Natural. I naneću ga ispod očiju u par tačkica ili linica. Ovaj korektor se meni mnogo dopada za područje ispod očiju, zato što nije težak, lepo pokrije i ne uvlači se previše u sitne linice, ali njegova jedina velika mana je to što prilično oksidira, što znači da tamni kada se posle par sekundi, odnosno nekoliko sekundi ostavi na koži, što možda možete i vidjeti sada. Ja ne znam da li kamera to može lepo da pokupi, ali evo ja već sada kada se pogledam u gledalo, on je bukvalno nekoliko tonova tamniji nego što je bio kada sam ga prvo nanela. I kažem, to je jedina njegova mana, a inače je stvarno dobar korektor i mnogo mi se dopada. Koristim ovaj Real Techniques četkica za setovanje, odnosno za fiksiranje. I nju ću koristiti da utapkam ovaj korektor. I sada ćemo da fiksiramo lice. Ja neću preterivati, ali ću fiksirati taman dovoljno da se to ne pomera u toku dana i da mi stoji koliko ja želim da stoji. Za to ću da koristim Art Deco, kako je pokrova prljave, izvinjam, to je pipkanja, Art Deco puder, čije je puno ime Fixing Powder, odnosno fiksirajući puder, praškosti. I njega ćemo da utapkamo pre svega na podočnjake, a zatim i malo na ostatak lica. Ja volim da stavim lagani sloj, ne volim da preterujem. Sad ću malo većim četkicom da fiksiram ostatak lica. Za zagrevanje lica koristit ću Aurin Contour Me puder. Baš je voljen, zato ga ima toliko. Ovo je nijansa 404 Copacabana. I istom četkicom kojom sam fiksirala lice, tresem višak i nanosim da malo samo zagrejem lice, pošto, kao što svi znamo već, vrapci na grani znaju, bleda sam kao grba. Čelo. Mislim da je ovo dovoljno. Uživo jeste svakako, nego samo mi je važno da se vidi lepo i na snimku. Rumenilo ću koristiti
NYX-ovo nijansa 14 Spice i za to ću koristiti ovu pufnastu četkicu koja je onako po mom mišljenju veličine taman za rumenilo. Otresemo višak i nanesemo. Highlighter koji ću koristiti je ovaj Catriceov. On je poprilično onako rozivastog podtona i koristit ću ovu moju već poznatu pufnastu četkicu za highlighter. Sada ćemo dovršiti donji kapak i koristit ću poslednju nijansu iz ove naše palete koja se zove Black Heart i ona izgleda ovako. Nju ću poprilično precizno da nanesem uz same trepavice. Sada ću u uglovima očiju i ispod obrve koristiti isti onaj naš Catrice highlighter. Nekom prastarom četkicom od Essence-a koju sam kupila jako davno. I naneću ga u unutrašnji ugao oka. Zatim ćemo naneti bež olovku u vodenu liniju oka. Ova nijansa, odnosno ova olovka tačnije je Essence-ova vodootporna olovka za vodenu liniju. Ovo će biti malo nezgodno snimiti. Sada ćemo uraditi usta, odnosno našminkat ćemo usne. Prvo ću naneti Aurin Matte Rouge, koji na snimku izgleda crveno, a nije, zapravo je jedna ljubičasto roze nijansa. Ovo je 611 Time for Selfie. Naneću, kao što sam rekla, prvo taj tečni ruž, a zatim ću naneti ovaj pigment. Ovo je NYX-ov pigment. Nažalost, nemam ime zato što mi se skinula etiketa, ali njega ćemo utapkati preko kako bismo dobili malo drugačije i pomalo metalik usne. Meni je apsolutno fascinantno kako on na kameri izgleda crveno, kad uopšte nije crven. Sada ćemo da utapkamo ovaj pigment. Na kraju sam se odlučila da stavim i veštačke trepavice. Koristila sam moje omiljene koje poručujem sa AliExpressa. Link ću vam ostaviti ispod videa, odnosno u samom opisu videa, zato što me baš često pitate za njih.
Nadam se da vam se dopala ova šminka. Naravno, ukoliko ne volite da vaše usne budu metalik ili da budu ovako istaknute, vi možete uvek staviti neku drugu boju ili samo sjaj za usne, u zavisnosti od toga šta volite. Pišite mi naravno utiske u komentarima, a mi se vidimo u nekom novom videu veoma uskoro. Ćao!